أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Neka je hvaljen onaj koji u svemu stvara pol, u onome što iz zemlje niče, u njima samima i u onome što oni ne znaju. Onaj koji stvara stvorenja svake vrste i daje vam lađe i kamile da putujete, i od svega po par stvaramo da biste vi razmislili. Mi sve s mjerom stvaramo.